Želim da pozdravim ovaj lepi skup ljubitelja šampanjanaca. Želim da ovaj klub bude perjanica srpskog odgajivanja šampanjanaca. Za to treba mnogo truda, mnogo odricanja i mnogo kritike. Mi smo zapustili ovu rasu, prepustili je pojedincima, mešetarima, ukrštanja Janka Marka, da i dan danas nisam siguran ako parikuju da sam pario sa čistom rasu. To mora da se očisti, da se zared strogo vodi kontrola o svemu tome. Prvo zameram Kinološkom savezu, koji nije u stanju godinama da osnuje sudijsku organizaciju. Koliko ja znam, bila je poverena doktoru Draganu Janjiću, tu je i Saranjena. Nema bez kontrole. Mi smo svedoci raznoraznih ekscesa na izložbama. A doživjeli smo i druge stvari, mnogo komplikovanije nego ove. Da se plaća, potplaćuje, šta ti ja znam. To sad neka radi policija. Ali mi moramo da imamo kontrolu nad našim klubom. Nekad je bilo zavedeno obavezno pregleda. Ko ti prijaviš, mora da se u prvi mjesec dana. Nama je sad sve ostalo da vi to uradite. Imate snage, vidim, mladi ste svi i volje i to bi vam bio prvi zadatak. Da vas ne javim mnogo. Drago mi je, ne verujem da ćemo se još vidjeti, ali hvala vam i za ovo poštovanje koje ste mi ukazali.